Pa navažem te kusom Bog. Polako. Nemoj se micat. Čekaj, stani. Pjena. Nemoj se micat. Nisam dobro snimio. A malo, daj će mi malo zajebavati. A krevet inače uopće nije pukao. Ne. Još da je sprobao kakav okus ima ova pjena. Ne da probam. Ne, palo na jezik stavim. Fuj.